septembre, ljudi. Evo nas ponovo u Serbian Games Beyond, mi ćemo danas igrati Head Soccer. Danas sam planirao da igram malo Happy Wheels, ali nemam pojma šta se događa sa tim sajtom gdje ja igram Happy Wheels, znači da li je prebukiran ili mnogo ljudi ima tamo, nisam mogao da uđem da snimam, tako da ćemo danas igrati Head Soccer. Head Soccer, čudna igrica koja me mnogo iznervirala u prošloj epizodi, znači pukao sam ja mislim 5 utakmica ljudi, sve za redom, ne znam šta mi je bilo, pre toga sam non stop pobeđivao, ali prosto nije bio moj dan. I evo sad sam trenutno sa crvenim đavolima na 9. poziciji, što je veliki problem za njih, pošto su oni veliki tim, mi treba da se borimo za titulu, a ne da igramo dole, brate, po sredini ne ide, čovječe, ne mogu ni u kupu F-a dodem. Pa ajde da krenemo, danas ćemo igrati protiv Wolvesa prvu utakmicu, a pre početka, ajde da kupimo neke stvari ovdje, pa ajde jump, to smo kupili. Ok, to je sve što možemo da kupimo, pošto smo pucali sve utakmice i nemamo para više, nema keša. Čim gubite, nema keša. Pa ajde da vidimo tu utakmicu protiv Wolvesa. Stavit ću naočare, da vidimo. Igraćemo sa ćorama, možda budemo malo bolje igrali. Opa, tako je bre. Tako je bre, 1-0. Idemo, gazi, brate. Znači danas... sve utakmicima da pobedim, bre. I da dokažem ljudima da to samo nije bio moj dan. Mnogi ljudi kažu, kakav si kreten, tako je, bre. Kažu, kakav si kreten, pukao si 5 utakmica, veze nemaš da igraš. E sad ću da vam pokažem da znam da igram, nego samo mi nije bio dan. Tako je. Ne! 3-1. Idemo, ne smemo primiti još jedan gol. A moramo dati jedan. Ok, tako je bre. Tako je, 4-1. Bravo za nas. Idemo da dobijemo ove kretene. Moram se malo podići na tabeli. Pošto dalje jurim to prvo mjesto. Znači želim stvarno da budem prvi. Ne znam da li ću uspjeti, ali borit ću se do kraja što se kaže. Idemo Runi. Ajmo. Idemo. Ajde, daj ga sam sebi. Tako, idemo. Kako me nervira ova ljubičasta lopta. Tako je, 6-1 ljudi. 6-1 je. Pokidali smo prosto Wolves. Treba da ih bude sramota. 6-1 ljudi. Evo nas, ponovo smo. Gdje smo sad? 9. mjesto. I dalje smo 9. Ali, sljedeća utakmica mnogo odlučuje. Igramo protiv Cooper. Oni su... ispod nas, isto bodova imamo, znači moramo da ih otresemo ko seljak slinu od taze oranje. Idemo dalje. Idemo protiv Cooper, ajmo brate. E, a što me nervira, ovaj teren kad je ovakav, tako je bre, tako je. Kad ima ove gore neke prečage, znači mnogo me nervira, ali dobro, šta da radim. Ja sam tu da igram. Idemo Runi, ajmo sad, ajmo da ga gurnem u gol. Aaaa, ne! Tako je bre! 2-0. Šta je danas ljudi, šta je? Ajde, recite mi da sam bot. E pa nisam bot, nego samo nije bio moj dan. Nije bio moj dan, bre! Idemo dalje. Ajde da probamo malo bez čora. Tako je bre, 4-0. 4 bre! Idemo petardo, a ne, a zašto uvijek moram da primim gol? Al dobro, 4-1. Ne damo dalje, što se kaže. Ajmo, tako je bre, petarda. Yeah. Ajde da probamo, daj im damo još koji, tako je bre. 6-1. I nikome nisam dao 7 golova. Ovi mogu da budu prvi. Ja, ne. Čekaj, 6-2. Ajmo da probamo da im damo... taj sedmi gol, tako je bre. Ovi su najgori, znači nemaju gori. 7 komada, 8. 8 komada ljudi. Idemo 9, idemo. Ne, kraj utakmice. Ove sam prosto odvalio. I dalje sam na 9. poziciji. Ljudi, 2 pobjede i opet sam 9. Kako bre, svi pobedili iznad gore.
Ali sljedeća utakmica je protiv Fulama. A Fulam je ispred mene. I beži mi jedan bod. Ako izgazim, oni će dole da potonu, ja ću gore da idem. E, ova utakmica može da bude mnogo zanimljiva, pa sad... Tako bre, što puče čovječe. Ajmo, idemo na Fulam. E, sad stavljamo naočare, pošto je ovo vrlo bitno. Idemo. Ajmo, ajmo Runi. E, ovdje se pokaži. Tako je. Gol. Kakav lob, kakav lob. Uvijek sam imao osjećaj za taj lob. Znači, uvijek sam davao golove. Idemo dalje. Ajmo. Idemo. Tako je bre. Znao sam da je glup. Glup je kod točak. Dao je sam sebi gol. Idemo. Prečka. Ne. Runi. Ne. Moram da skinem čoraj. Ništa ne vidim. E, ima da vas dobijem. Idemo Runi. Idemo. Tako je bre. 3-2. Ove moram da dobijem. Znači, ne smijem da primim gol. A, samo što sam rekao. Imamo još 18 sekundi. Da damo taj prokleti gol. Idemo. Idemo Runi. Ajmo. Nisam nikad odigrao nerešeno. Pa se nadam da neću ni sad. Ne. Nerešeno ljudi. Prvi put smo igrali nerešeno. Ostaje Fulham iznad nas. Opet smo 9. Kako bre više 9 čak. Idemo na sljedeći meč protiv Vigana. Gdje je Vigan? Braćo, oni su 17. Ali ovakvi timovi su mnogo zeznuti, koji se bore za opstanak u ligi. Oni lako mogu da vas dobiju. Idemo. Idemo, evo ga lob. Ne, pa nemoj više tu prečku. Ja. 1-0 za Vigan. Da li je moguće da će ovi pajseri da me pobjede? Ja ne mogu da verujem. Tako je bre. Tako je. 1-1. Yeah. Evo mišić. A ne, ja mišić neki. 2-1. Ha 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 ha. Idemo. Idemo lob. Molim te. Molim te. Idemo. Joj, ne, prokletniče. 2-2. Ajmo, nećemo valjda opet igramo nerešeno, čovjek. Idemo Runi. Ne mogu da verujem. 3-2 za njih. 3-3. Dobro. Idemo dalje. Idemo. Idemo Runi, molim te. Ideš. Tako je bilo. 4-3. Ne smijem samo da primim gol. Tako je bre. Dobili smo Vigana. Koji smo sad? 6. 6. smo ljudi. 6. Ko bombona bre. Idemo dalje. Koliko li smo odigrali danas utakmica? Nemam pojma. Negdje oko 3-4 sigurno. Ne mogu da se setim svega. E sad, igramo protiv Blackburna, oni su zakovani, u stvari nisu zakovani, oni su otkovani, oni su 19. Imaće problema protiv mene, verujte mi, danas igram onako vrh, danas sam u formi, nije kao jučer sam bio nervozan malo dok sam igrao i pukao sam sve utakmice. I sad sam rešio, neću da igram više head soccer kad sam nervozan, znači neću da pucam, hoću da pobeđujem. E ovako, ljudi, Chelsea nam beži 5 bodova, to nije ništa mnogo, mi možemo to zajedno uraditi. E sad, idemo na utakmicu protiv Blackburna, to su oni ljudi plavo-beli, nisu oni loši. Ali Manchester je Manchester, ljudi, idemo da ih gazimo. Okej, ajmo Runi, ajmo. Idemo, ovo je meč dana. Sad ako pobedimo, znači, ekstra će da bude. Drugi od ozdo mi daje gol. Ajmo Runi.
Ne, 2-0, pa da li moguće 2-0 za Blackburn? Tako, joj ne. 3-0, ma šta, razbiše me kokant. Prosuše me ko litar mleka. 4. Joj brate, šta radim bre? Buf, petarda ljudi. A ne mogu da verujem. E, pobedio sam onakve timove. Kao što su bili, ne znam, Fulham i ono. I sad protiv ovog mrtvog Blackburna. Ne mogu da dam jedan prokleti gol. Nije što ne mogu da dam. Ko primih 6, 6 komada. Tako je bre, daj jedan čovjek. Nemamo vremena sigurno da stignemo ovo. Ovo je nevjerovatno, koliko su me napunili. 6-2. Ajmo, idemo, moramo iskoristiti svaku šansu, ma nemoguće. 6-2. Pukli smo, brate, znači... Ali dobro je, Chelsea izgleda odigrao nerešeno, tako da nije mnogo pobegao. I danas ćemo odigramo još jednu utakmicu, a to je utakmica protiv Newcastle, da se izvadimo za ovaj poraz protiv Blackburna. Kako su nas napunili. I što me zeza glas, sinoć sam popio mnogo piva. Popio sam 2-3, a posle toga nisam ni brojao. Uvijek tako radim. Znači baš sam se odvalio, znači došao sam jutros kući. Ne znam koliko je bilo sat, možda 5. Ja dolazim kući, ono pevac kukuriku. Baš sam se otkino, jedva smo stigli kući. Ali dobro, da se vratimo mi na meč sa Newcastlom. Igrat ćemo protiv Svraka. Njih moramo dobiti. Ovo je posljednja utakmica za danas. Tako da moram dobiti. Tako je, dobro je. Beži tamo bre. Ne, gledaj kako je opasan. Ajmo, idemo Runi. Opet mi se događa to da sam nervozan. I počeo sam da pucam ponovo. Idemo. Tako je, tako je, tako je. Tako je. Gol, bre. 1-1. Idemo, imamo još 24 sekunde. Do kraja. Nadam se da ću im dati gol. Tako je. Pa tako je, bre. Jednom ja imam sreće, čoveč. Što se tiče ovog head sockera. Idemo! A nemoj, molim te! Idemo! Idemo! Molim te, Runi, daj gol! Idemo! A nemoguće! Lopta je išla u gol. Nemoguće da je sudija svirao kraj. A nemoguće! Uff, nema veze. E, igramo još jednu utakmicu danas. Još jednu ćemo utakmicu da odigramo za danas. To će biti meč sa Boltonom. Idemo na Bolton. Da vidimo da ih zgazimo ko meč kažbun. Kakve su ovo provale danas? Šta je ovo meč kažbun i te fore? E, čekaj. Ajmo da probamo da dobijemo ovu braću. Ne? Tako je pre! Moram da skinem naočare, moram da se koncentrišem na meč. Jer ovaj meč je vrlo važan. Ovi su zakovani za dno, znači njih moram da dobijem bre. 2-0. A ne! 2-1. Idemo dalje. Šta je s nosom bre? Dok češem ja nos, ovaj brat hoće mi da gol. Jao, ne velika lopta. Prokleti bili, 2-2. Idemo dalje. Tako je, daj ga. Joj brate, kako nije postigao autogol, tako je bre. 3-2, idemo dalje. Ajmo, a kako lopta uvek kod njega ide. A ne mogu da verujem, 3-3. Ajmo dalje. Tako je bre, Runi. Ajmo, ne smemo da primimo gol.
Prokliti gol, ne smijemo da primimo, tako je bre. Sedmi smo ljudi na tabeli, ne beži nam mnogo Chelsea. Koliko beže, 8 bodova, šta je to za nas? Mači kašalj. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!